I'm a foot of ocean. Evo, ovo je pravi test. 4x4. Pogoda. Ovo je već naš uspon, znate. Još je led. Izvozimo neko, kako se zove, stočnu hranu za stoku. Da ne nosimo ručno odozdo. Tu je 4x4 pasat. Još ako kokoška podleti, bit će i supice. Evo vidite. Oba, sa ove. A to bi bilo ispuštanje. Lagano. Malo slači, ali vidite kako je tu. Tako da. Evo sadnice bagrema. Sadimo negdje oko 2000 komada. Plan je sad za neki dan da krenemo. Ima jednu njivu koja je stranovita i pocepala se, nije za dalje obradu, pa da je ne čistimo, je krčimo stalno. Posadit ćemo bagne sadnice, su negdje oko 1,5 metra. Bile su 15 dinara komad. Eto, to je to. Utrapljene, nećemo saditi ovdje kući, nego trenutno samo. E, sad ćemo da vidimo, drugi kamerman, sad ćemo da vidimo moć 4Motion. Pogoda. Prvo da se obrišu opanci o travu. Nije ni neki baš izazov, ali vidite kako nije baš. Malo je. Običan auto bi se vjerojatno zaglavio. Šta on sad isprobava, nije ni sam siguran. Početak radova. Sadnja šljive. Kao što vidite, kočići su udareni da se cela njiva posadi. Napravili smo redove ovako nekako. I ali evo, čisto malo da. Tako da, vidjet ćete već to kad budemo malo odmakli. Evo, malo da kažemo, počeli smo. Evo nas na početku radova. Jamić 60x40. Tu je ekipa za brza dejstva, bit će za nas malo i više. Negdje oko 150-160 komada, možda 170, ne znam nija. Oko 4 sari. Nismo brojali, brojat ćemo kad pokopamo. Rasporedili smo. Tako. Ništa ljudi, javljamo se kasnije kad malo nešto uradimo, pošto smo tek došli. Tako da, eto, evo ga tu. Vidjet ćete već kad mi budemo malo odmakli. Ovo je suvaja, znate svi, njima koja se zove suvaja. 40 stari. Bila suvaja prošle godine, kao što se možda i vidi. Evo ga, update, posle doručka. Vidite dole čak dok smo došli. Sad Marko ovdje nešto proširuje. Gdje smo mi kopali, a da nije on po njegovim standardima. Od prilike. Tako izgleda. Samo što ovdje ima vode, malo je podbarno. Uglavnom, odlično to izgleda. 40 cm dubine. 60. Negde
ovaj prečnik. I to je to. Vidite koliko smo iskopali. Kopanje rupa dan 2. Jučer smo iskopali ova dva reda, kao što vidite. Do kraja dole 85 rupa, tako nešto. Tako da danas nastavljamo dalje, kopamo treći red, no počeli su momci dok sam ja stigao s mašinom, uglavnom završeno. Nadamo se da ćemo danas i još jedan dan preko sutra da završimo sve. Maca. Jako teško hodati. Djed je u vodenici, mi smo stigli da vidimo, idemo do njega malo. Naša kupina. Gore smo vršili svoju. Mačak Mili i Dušan. Moraju da staneš. Ko bebu da držim. Evo nas, melje se i kad je snijeg. Tu je vodenica, djed nije tu. Tu je naš kaponije. Šta je dupadne, pa nije? Minus 4-5, ko da je to. Nije minus, jutro je bilo, sad je možda ko nula, minus 1. Ne, moj Ivo, moj. Evo ti vodenice. Sad malo ovako. U slučaju rata, da imate da veljete. Pa daj ručno dok ne. Eto, čekaj, da lako, nije. Treba. Počeli smo na veljevo. Profi igrači.
ovako se ne melje ovako. Evo još jedan način da se smanji brzina, poturimo ovdje klin. Ako podigni tamo, to je znači. Jeste, i ovdje ovako podignemo i još, ajde. Ne treba, dobro je. Sad još sitnije. Ona bolje menje kad menje. Bolje, jer ona više ima obrtaja, to rekao Ivo, nego ovo, ovo ako podigne i ono ispada ovam putnije. Zato što popadne pod kamen i ono ga obiđe. Vidi se kad će ilu. E, vidi se, vidi se. Ovo je kamen od ove vodenice, vidite koliko je ovo je sužen, znači korišćen. Možemo na 10 cm. Jeste, predošnji od pre ovoga. Ovo je bilo 25. Ovaj sad. Da, ovo se potrošilo, vidite koliko. E sad, ovaj kamen je ovako malo ovalan. Da. Čisto da u sredini bude, jer ovdje ulazi kukuruz. Da podolazi ovam. I onda ulazi veće i sve sitnije, da kažemo kako dolazi ovamo. Da, da. Čisto je konusto. I onda ovaj, ovamo izlazi sitno. Zbog toga se tako pravi. E, sad ovo... Urađen je ovaj, ukopano da se ne bi okretalo, ja, može da se preko vratila prenos. Zvano, grotilo. Kako se zove? Grotilo. Grotilo? Grotilo. Aha. Ovo je ovdje, ovaj, kacivice, kako se zovu ove, teraju kamere. Ovdje se izukopane su obena. To je predošnji, nije ovo sadašnji. Da, da, pa dobro. Ova ima lagere, a ova je nema. To je tako bilo. Ja. E sad on sad ovako više treba da se ovaj na se zove mašinu posjeće. Ja. Posjećeš ovako vidiš ovako pa sve jedu dođu vidiš redom. Radimo majstora koji će doći da posjeće kamen ne znam ja. Tako je, treba nam majstor koji zna da posjeće kamen za vodenicu. Ako ima nekih starih majstora platit ćemo, sve ćemo raditi, javite se. Ja.